Babić, izvolite. Opet se radi o sličnoj stvari gde mi predlažemo da i kod izbora posebnog odeljenja apelacionog suda imamo mnogo značajniju ulogu Visokog saveta sudstva i da naravno imamo sudije koje su i te kako upoznate sa međunarodnom krivičnom praksom i koje su dakle mnogo više zainteresovane za savremena kretanja u ovoj problematici. Zbog toga i predlažemo ove stvari koje se tiču praćenja različitih konferencija, naučnih radova u domaćoj i stranoj periodici itd. Zbog čega je sve ovo bitno? Da je valjao naš sudski sistem do sada, mi bismo do sada imali suđenja za najrazličitija koruptivna dela, imali bismo pravosnažne presude, imali bismo višegodišnje robije za one koji su opljačkali Srbiju u prethodnih 26 godina. Toga za ovih 5 godina nema. Znači, nama taj sudski sistem nije valjao. Šta vi ovde menjate? Ništa. Isti oni predsednici sudova koji su do sada radili taj posao, sada će postavljati sudije u posebnim odeljenjima. Šta smo time promenili? Šta smo time novo uradili? Sem što smo dali specijalan status tim sudovima. Šta je bilo sa 650 sudija koji su imali člansku kartu Srpske napredne stranke i kada ćemo dobiti dokaz da su oni ispisali iz članstva Srpske napredne stranke? Koliko među njima ima ovih koje vi ovde delegirate da oni odlučuju o svemu, da oni kao predsednici određenih sudova postavljaju nekoga drugoga u nekakva posebna odeljenja? Dakle, to je ključno pitanje. Kako ćete izmeniti strukturu sudstva koje ne valja? Time što će oni iste sudije koje do sada nisu dobro radile svoj posao dalje delegirati neke nove sudije. Zato vam kažemo, Visoki savet sudstva, da imamo bar neku korekciju tih predloga vaših predsednika sudova. Koji, ako je istina, 650 njih se još nije iščlanilo iz Srpske napredne stranke, drmaju srpskim pravosuđem kao partijski vojnici u sudovima.